A još jedno? Čekaj, evo. To, pusica. Šuba. Ma, ljubite, mama. Koliko dugo nam nok uopće ostaje to? Prekratko, sam prek praznika. Pretužan sam što je ideal, kao bar se vraćam na njenu sobu. Kak? Pa ja koristim njenu sobu dok nje nema. To je pre-cool, daj! Ja bi to. Pa, možeš, to da ne. Ne, mislim, glupo mi je, ali kao... Pa pitat ću ja Noru, zato bi bio problem. Ne, nemoj. Ma pitat ćemo. Ljudi, čuo sam brata, mislim da su tu. Okej. Ljudi! Kaj već? Evo. Polako, Tina, aj mamu. Iznenađenje! Buraz, znači ja sam se bojao da ćeš ti njoj reći.